Uspeli smo, prva svetska zmajsko-vikinška utopija. Možda tvoja utopija. Moja je manje gužva, a više... Wow! Utočište! Hej, drugar, čekaj! Setio sam se. Šta ako bude na našoj strani? Saslušaj me! Imati moćnog lava kraj sebe možda i nije tako loša ideja. Znači možemo da ga zadržimo? Da, naravno da ćemo da ga zadržimo. Ko je ovde mozak operacije? Sva ćemo ga ostoja. Zdravo igračke, zdravo igračke! Išao je u predškolsko. Ne, hoćeš duvali sponi u nevolju? Ne, naravno da ne. Mogao si da budeš konfiskovan. Šta to znači? Odveden za uvek. Ili gore, mogu si da se izgubiš. Verujem da i vaša vrsta to misli. Da nisam mudrija, pomislila bih da pretite. Jeste li? Jesam li šta? Mudriji. Šta si to učinila? Nećeš ti nigde sama. Ana, ne. Popela sam se na severnu planinu, preživela zaleđeno srce i spasla te od mog bivšeg dečka, tako da ja idem. Obećaj da ćemo ovo uraditi zajedno. Obećavam. Naišao si na dobru priliku. Daću ti blago. Dovoljno da zadiviš princezu. Šta treba da uradim? Postoji pećina čuda. Donesi mi lampu. Predivno. Hvala ti, Evereste. To si ti uradila, i ti! Stvarno? Wow. Lance Sterling, legendarni špijun koji je uvek elegantan. Walter Beckett, diplomirao tehnologiju sa 15 i radi u tech inovacijama. Ima toliko gadžeta koje bih da testiram na terenu. Naprimjer, vazdušni zagrljaj. Vrsta sprave za ličnu zaštitu na kojoj radim. Ovo je opasno rasipanje novca poreskih obveznika. Hej, to sam ja, Crveni. Dobrodošli nazad na ostrvo Ptica. Ja sam, naravno, i dalje heroj. I ovaj rat sa Leonardom i prasićima... Ovo će malo da štipne. Nema kraj na vidiku. Kupe ptičurine. Izgleda da će ptice i prasići uvek biti neprijatelji. Zdravo! Dolazim u miru. Jao. To što imaš je vrlo retko. Imaš čudo. Imaš magiju. Pođi sa mnom. Zajedno ćemo se vinuti na krilima tog slona.